Dobrodošli na moj kanal. Prolazi polako leto, dugo i toplo, približava se i jesen, hladni dani i zima i vreme je da se proveri stanje akumulatora. Pa da vidimo to na dva načina. Pa da krenemo. Prvo i osnovno je da se proveri nivo elektrolita u akumulatoru. Džabe instrumenti ako nema dovoljno elektrolita u samom akumulatoru. Pa ćemo to sada uradimo ovako, da odvrnemo sve ćelije, svaku ćeliju da odvirnemo i da vidimo kakav je nivo elektrolita. Sad ćemo to da završimo. Sad smo i sve odvrnuli i posle ovoga ako dotaknete elektrolit, pošto je to kiselina, perite samo ruke na mlazu vode i nikakvih problema nema. Peta i šesta. Uzmemo lampicu i pogledamo. Evo, mislim da vidite i vi da u svaka ćelija ima dovoljno elektrolita, da su ploče i separatori u elektrolitu, znači da nisu suvi. To bi bilo to. Znači sve ćelije imaju dovoljno tečnosti. To je to. Ako nema dovoljno tečnosti, dolivate sa destilovanom vodom, što u ovom slučaju ne treba. Sad zatvorimo ćelije. Zatvorimo ćelije. Zatvorimo ih i sad malo salba op. Svako pomalo stegnemo. I sad ćemo preći da probamo prvo da proverimo akumulator na prvi način, odnosno sa voltmetrom instrumentom. Za to vam ne treba netri ultra mega giga skupi, pošto to ne trebaju milivolti ili bilo šta, nego jedno obično merenje može sa običnim kineskim. Evo, sad ćemo da povežemo ovo je dobro, da vidimo što bolji kontakt, da bude malo je nezgodno to sam raditi, pa meriti. Evo, 12.39 on pokazuje, 12.39, to je ovo dobro. I sad ćemo ovdje da ga nekako stavimo ovako, da možemo da, evo ga, i da vidimo kad palimo šta pokazuje. Da vidimo sada prilikom paljenja šta pokazuje. On nije pao ispod
10, čak je blizu 11, znači da je akumulator ok. Evo i punjenje 13,94, 5. Evo, to je to. Odlično. Dakle, običan instrument je pokazao da je sve u redu, da je baterija u odličnom stanju, a sada ćemo to provjeriti mnogo sigurnije sa BST-100 NCL uređajem, isto je kineski, ali jako odličan na svom poslu ga imam i samo sa štampačem i odličan je. Pa ćemo sad vidjeti šta on kaže o ovoj bateriji, o ovom akumulatoru. Evo sad ćemo da vidimo šta on kaže. Mora da bude jaka i čvrsta veza. Znači, jako dobra veza mora da bude. I sada ćemo da vidimo. Evo ga. Znači, dobra veza. Idemo sada battery test. Enter. Idemo OK. Enter. CCA jeste, da vidimo koliko je, 450 ampera, 450 ampera, da vidimo, enter, 450, ok, znači idemo na testiranje. Evo, vrši test baterije, ovo je pouzdaniji sistem, uređaj nekih u 45 hiljada i evo. On kaže da je baterija odlična. Baterija 83% je ok. Znači popunjenost 87%. 450 ampere. Odlična baterija. Tako da smo to vidjeli s ovim uređajem. Da je sve u redu sa akumulatorom. Sada ćemo da izađemo. Escape. Tako je. I idemo charging test. Da vidimo kako puni. Idemo. Moja greška. Idemo charging test. Enter. Evo, sad ćemo da vidimo, idemo da ga upalimo, da vidimo, idemo, evo, punjenje normalno, sve je u redu, tako da sve funkcioniše odlično. Kao što vidimo, oba testa su pokazala da je akumulator ispravan, s tim što je ovaj drugi sa Ancel instrumentom daleko precizniji i govori o tome da je on, znači, na nekih 87%, što je odlično. 5 godina je star, fabrička je ugradnja na ovom Suzuki Ignisu i evo ga traje u svo mučenje start-stop sistema. Tako da, to su vam dva načina da provjerite svoj akumulator i da budete mirni pred zimu, što opet ne garantuje da mu se nešto neće desiti kad dođe hladna zima. Hvala na gledanju, ako vam se svideo video, zapratite Sermikija. Hvala puno. Prijetno.